Right. Ovo je opasna rasvetnica. Savladao sam je dobro. Ovaj deo bi trebalo da poprave. E sad je dobro imati ove kabriolete. Ovdje idem u desno. E, nema ljudi. Samo bliže šumi, to je spas, jedini spas. Sad ćete da vidite kako je lepo. Šumu. Beograd mora da se ozeleni što više ljudi. Ja često ponavljam ljudi. Evo, ovo je sportski centar Rakovica. Futbolski klub Rakovica, osnovan 37. Naravno, nema nikog. Nisu ovdje da djecu izlažu ovim pakanjem ulicama. Znate kako je ovdje ljudi prijatnije. Kad bi mogle sve beogradske ulice da se što više ozelene, da se posade drveća. Treba pokrenuti ljudi akciju da se terase zeleme svim stambenim zgradama. Ljudi, nećete mi verovati, ovdje je baš hladnjikavo, super hladnjikavo, milina Božja. Evo, neko već igra tenis. Nisam ni znao ljudi da ima ovdje tenijski teren. Da, čuje se kako, što bi rekli, teniseri pikaju vodu. Stari košutnik tenijski teren. Ali prilaz je ovdje ljudi zeznut. Ali ajde da probamo. Već ovdje. Da vam snimim teren. Evo ga. Ljudi igraju tenis. Svaka čast. Ovdje mi ljudi možda i najbolje da dođete vidjeti tenis.
Zdravo, zdravo. Ništa, samo da, pošto snimam, pošto sam osoba sa invaliditetom, pa baš sad pričam ljudima, nisam ni znao da ima ovde teren. Ima. Ovo je Milina. Jeste. Samo ne znam da li je preko dana sunce. Jeste, sunce, jako je, pre. Danas je bilo pakleno. Znači, samo predveče. Da, baš. Hvala puno. Ništa, sve najbolje, takođe. A ja se iznajmio, izvinjavam, a koliko košta? Koliko košta da se iznajmi teren? 1000 dinara je do 5, posle 5 je 1200. Koliko vremenski? Sat vremena. E, puno hvala. Prijatno. To je to, ljudi, ko se bavi sportom, on bi trebao da bude i ljubazan i human. Samo ovaj prilaz ovde su trebali pri ulozi i izlozi malo bolje da naprave. Ovde već imamo tablu. Spomenik prirode, šuma Košutnjak. Ne uništavajte biljke, ne uništavajte životinje. Ne gazimo zelene površine, ne ložimo vatru i štitimo okolinu. Tako treba. Ovde je lik držao pčele, sad ih nema. Evo ljudi, Milina je u šumu. Noću, pravo vam kažem, ne znam da li bi se usudio da krenem. Nekako ide rad najbolje bi mu ljudi bilo. Sve ako ide na Banovo brdo, da. Ili bilo gde jedete, probajte da iskoristite delove gde ima dosta zelenih površina. Malo me zez za ovaj držač za mobilni. Da ne naprave posebne držače. Za mobilne telefone, za invalidske skutere, invalidske kolice, to me zaista budi. Ovaj deo moram nekako da izbegnem. Pređem na ovu drugu stranu, pošto je jednosmena ulica, da napravimo jedan šumski selfi. Evo ga. Da namestimo ovo lepo kačket za followere. Evo jedan snimak šume. E sad jedan pozdrav.